Dragi prijatelji, večeras ćemo ispričati jedan događaj koji se desio u februaru 2021. godine u Bihaćko-Sanskom kantonu u Bosni i Hercegovini. Ovaj događaj je jako uznemirio Bihaćko-Sanski kanton, a bogami i celu Bosnu i Hercegovinu. Doduše, o ovom događaju se pisalo u celom regionu. U početku vrlo konfuzno, jer kako su novinari prvi put izvestili šta se desilo, ljudima nije ni bilo jasno o čemu se radi. Kasnije, kako je vreme prolazilo, došlo se do saznanja šta se desilo i ono što mogu da kažem, desilo se nešto strašno. Bivši suprug je ubio svoju bivšu suprugu, njenog sadašnjeg supruga, na očigled 6 maloletne dece. Te februarske noći 2021. godine. A ko su zapravo bili ti ljudi koji su žrtve tog događaja? Glavna žrtva bila je mlada i prelepa Aida, koja je u trenutku svoje smrti imala svega 29 godina. Aida je rođena 1992. godine i nije imala neko srećno detinjstvo. Njen otac je poginuo za vreme rata. 90. godina odrastala je sa majkom, sa braćom i sa sestrama. Završila je osnovnu i srednju školu i odmah posle završene srednje škole ona se zaljubila u jednog mladića, Alena, koji u tom trenutku ima 28 godina. Alen Ibrahimović je iz Bosanske Krupe i on je isto bio zaljubljen u prelepu Aidu i oni su se otprilike 2011. godine venčali. Dobijaju 2012. godine sina. Sve je to bilo idealno, lepo. Alen, kao i mnogi mladići, odlazi trbuhom za kruhom u zemlje gde je veći standard i gde ima više posla. Supruga ostaje kod njega kući u Bosanskoj Krupi, čuva dete, što je na neki način sasvim nešto što je uobičajeno ovde na našim prostorima. Međutim, odlaskom u Sloveniju, gde je radio, najverovatnije veći standard, novac, kupuje prvi automobil, prvo kupuje crveni Audi, kasnije kupuje crni, menja automobile, najverovatnije ona priča leasing, neiživljeni momak u svakom pogledu. Međutim, ne menja on samo automobile, počeo je da menja i devojke. Da li su to bile konobarice iz Bosne, da li su to bile neke Slovenke ili neke strankinje, ko zna iz kojih država, to sada i nije bitno, ali bitno da je ta priča stigla i do Aide u Bosanskoj Krupi. I ona se razočarala. To je bila 2015. godina, ona prosto nije mogla da podnese da je njen Alen, u koga je bila zaljubljena, odlučio da nju vara. Njoj je ljubav bila najbitnija stvar u životu i ona je to na društvenim mrežama i objavljivala. Tvrdila je da onaj ko nije voljen prosto nema razloga da živi. Takođe je tvrdila da u braku ne sme da bude prevare između supružnika. I ona je odlučila da ostavi Alena. Te 2015. godine ona ostavlja Alena, odlazi kod svoje majke. Njena majka se jako bunila zbog toga. Rekla je, pa on radi u Sloveniji, sigurno je planirao da vodi i tebe tamo i dete, zašto si došla kod mene? To je ono što u našoj sredini je najbitnije, da se ne smeje sredina. Eto, ostavio te muž. Jer niko ne kaže ti si ostavila muža, nego muž te isterao. Nisi bila dobra žena, našao je neku drugu, isterao te sa detetom. Međutim, to nije bilo tako. Aida je ostavila Alena, u koga je bila beskrajno zaljubljena i bez obzira što je on zaista obećavao da je vodi put Slovenije i nju i dete, ona je odlučila da počne život kod majke. Mnogo je patila.
Tog septembra kada je odlučila 2015. godine da ostavi Alena, ona daje bezbroj objava na društvenim mrežama, onih pesama koje su srceparajuće, ono ljubavi moja zašto me ostavi, ja nemam razloga da živim, izdali me prijatelji, izdao me brat. Tačno se moglo vidjeti da je ona patila za Alenom. Zaista ona to nije ni krila, ona je govorila da je volela svog bivšeg supruga, ali da izdaju u braku ne može da oprosti. I naravno, družeći se sa svojim prijateljicama, ona je upoznala jednog Aliju. On je bio malo stariji od Aide, rođen je 1987. godine i živeo je u Bužimu. To je isto Bihaćka oblast. Možda su se oni nekada i sretali po nekim tim vašarima ili po nekim kafićima. Bitno da je Alija preko nekih svojih prijatelja saznao da je Aida slobodna. I najverovatnije upotrebio neki svoj šarm. U početku su oni razmenili telefone, počeli su da se dopisuju putem tih društvenih mreža. Znate kako to sada ide. Više se veruje tim objavama na društvenim mrežama nego što vam kaže rođeni brat. Takva su vremena. Alija je mladić, vredan je, radan je, ne radi u inostranstvu, ali radi u javnom komunalnom preduzeću. Nekada je znao da radi i po 2 smene. Imao je svoju kuću, on u tu kuću dovodi Aidu sa jednim detetom i počinje njihov zajednički život od novembra 2015. godine. U međuvremenu ona se od Alena razvodi, što Alen nikako nije mogao da prihvati, bio je besan, pogotovo je bio besan kada je socijalna služba iz Bihaća odlučila da njihovo zajedničko dete pripadne Aidi. Aidi je bilo najbitnije da ona živi sa čovekom koji voli nju, koji voli njeno dete, da bi ona bila spremna da tom čoveku iz ljubavi rodi i decu. I tako se i desilo. Ubrzo, posle njihovog zajedničkog stupanja u vezu, a ta veza je krunisana i brakom, ona menja prezime, nije više Ibrahimović, uzima prezime svog supruga Alije i počinje da živi u njegovoj kući. Rađa mu prvo dete, pa zatim posle nekoliko godina i drugo dete. Alija je prihvatio i njeno dete iz prvog braka, donosi novac u kuću, nije kavgadžija, vredan je, nije pijanac. Njega poštuje čitav komšiluk. U međuvremenu, Alen koji radi u Sloveniji i koji dolazi stalno nekim drugim besnim automobilom, on na sve moguće načine pokušava da fascinira Aidu. Međutim, ne uspeva u tome. Ona, doduše, nije branila da njihovo zajedničko dete viđa svoga oca, u početku samo ono na par sati koliko je to odredila socijalna služba, a kasnije kada je dečkić stasao i postao 10-godišnjak, on je odlazio i na vikende kod svoga oca. Sve je to funkcionisalo normalno. Kada bi došao iz Slovenije, on bi uzeo svog sina, odveo bi ga kući na vikend, vraćao bi ga kada je tačno trebalo i donosio je gomilu slatkiša. Ne samo za njega, nego i za njegovu braću po majci. Šta je zapravo Alen hteo? Alen je preko svog sina pokušavao da kupi najverovatnije i ljubav svoje bivše supruge ponovo. Jer sigurno da nije još uvek mogao da se pomiri s tim da ga je ona ostavila. I nije mogao da prihvati da tamo sada neki radnik javno-komunalnog preduzeća je njemu preoteo ženu. Jer on je sada to tako doživljavao. I ja sam siguran da je on, pored tih slatkiša i igračaka koje je kupovao svom sinu, sigurno nekada i preko sina poslao neku novčanicu. U smislu daj ono mami ovih 100 eura, neka vam ona nešto kupi tamo šta treba. Garantovano je to radio Alen, kako bi na neki način imao izgovor da pita, recimo sutra Aidu, dobro Aida, da li ti je mali doneo novac i da li ti se dopadaju igračke koje sam mu kupio.
ja sada zarađujem puno para i meni to nije ništa da ja par stotina eura mesečno odvojim i za vas. Najverovatnije da je on na taj način pokušavao i da se udvara Aidi, ne samo zato što se ne miri sa gubitkom Aide i što je beskrajno zaljubljen u nju, on je na taj način hteo da izleči i svoj kompleks. Mene je ostavila moja žena i ona sada tamo živi i rađa decu nekom radniku gradske čistoće, odnosno javnog komunalnog preduzeća. A nije razmišljao da je on taj koji je zapravo prvi posejao klicu prevare u svom braku i da je ta klica prevare izrodila tu situaciju da ga je žena ostavila. I šta je on sada umislio u svojoj glavi? Umislio je da se osveti ovoj ženi kada je video da je ona po 3. put zatrudnela sa svojim suprugom i kada je počela to da objavljuje na tim društvenim mrežama. I njemu su tada propale sve nade da će on vratiti Aidu u svoj život. I tog oktobra 2020. godine, kada je ona svom Aliji rodila i 3. sina, Alenu je totalno srušio mu se ceo univerzum i on ništa nije video od besa i od ljubomore. Sem neki način kako bi se osvetio. I pripit u pijanom stanju je čašćavao tamo, kako kažu, po nekim kafanama u Sloveniji gdje je radio neke svoje zemljake, Bosance, i pokazivao je preko telefona sliku deteta i govorio je: rodio mi se drugi sin. Oni kažu: kako bre drugi sin, zar te nije Aida ostavila? Pa kaže: ne znate vi, ona je ponovo počela da bude sa mnom u vezi. I da li su te priče iz Slovenije došle i do unačkog kraja i da li je tamo u okolini Bihaća neko rekao vrednom i poštenom Aliji da je njega supruga prevarila sa bivšim suprugom, to sada već nije dovoljno jasno. Ali ono što je najjasnije, da u braku između Aide i Alije nema nikakve pukotine, niti naznake da je on ljubomoran po bilo kom pitanju. Pretpostavljam da je on pitao svoju ženu: dobro, da li ti sa Alenom imaš neku komunikaciju za koju ja ne znam, ili neku kombinaciju, ne daj Bože da imaš neke planove, a da mi to ne pričaš, jer onda bi to bilo strašno za mene. Budi iskrena prema meni. I Aida mu je rekla: ma pusti tu budalu pijanu, ti odlično znaš da sam ga ostavila zbog prevare i ja sve mogu da prihvatim, ali prevaru tog tipa ne. I na kraju krajeva, Alija, da znaš, sutra da me ti prevariš sa nekom i da počneš da živiš neku paralelnu vezu, ja bi te ostavila, otišla bi sa decom, ali se sigurno ne bi vratila Alenu. Alen za mene više kao muškarac ne postoji, jer jednom prevara za mene je prevara za ceo život. I mislim da je Aida razmišljala ispravno, da je imala ispravan stav. Na kraju krajeva ljudi se i posle razvoda pomire, nije to nikakav problem, ali Aida je imala jedan svoj stav koji nije htjela da menja i ja ne mogu da je osuđujem zbog toga. Alen je njoj slomio srce i ona to nije mogla da zaboravi. Ona je sada samo volela Aliju i za nju je jedini muškarac na ovom svetu bio Alija. E sada, kao što je ona imala princip ljubavi i nepraštanja, tako je i njen bivši suprug Alen imao neki svoj suludi princip neprihvatanja takvih principa i nije mogao da se pomiri da je sada tamo neki radnik komunalnog preduzeća veća faca od njega. Pre svega, Alen ništa nije ozbiljno shvatao. Nije on shvatao ni svoj brak sa Aidom, nije on shvatio ozbiljno ni dolazak na svet njihovog zajedničkog deteta, nije on shvatio ozbiljno ni svoje te veze koje je imao ljubavne gore po Sloveniji, ko zna sa kim, ali ovaj čovek je odlučio da ceo svoj život nekako živi onako bećarski, sa kojom čašicom više, ima se za kafanu, dobro zarađujem, ako ja dam ženi tamo neku izvesnu količinu novca, šta nju briga
s kim i na koji način ja trošim moje pare. Lično smatram da je to glupi način razmišljanja, jer itekako žena treba da zna sa kim živi njen suprug. Ono što je najgore, kako on nije doživljavao ozbiljno svoj brak sa Aidom, tako nije doživljavao ozbiljno Aidin brak sa Alijom. I smatrao je da će svojom upornošću i svojim novcem doprineti tome da Aida ostavi Aliju i da sa decom pobegne kod njega. Odnosno, sa sinom, sa njihovim sinom, a da dvoje dece koje je rodila Aliji ostavi njemu tamo i jednostavno da ne razmišlja šta će sutra Alija da radi i da li će patiti za njom ili ne. Međutim, tu se jako prevario. I kada je shvatio da od tih njegovih maštarija i ludorija nema ništa i kada je ukapirao da Aida zapravo je ozbiljno shvatila brak i da ona voli Aliju i da će mu roditi ne još jedno i ne 3, nego će mu roditi još 5 dece. I onda je on ušao u jednu fazu nekog svog ludila. Odlazi i do Centra za socijalni rad u Bihaću i traži od istog da omogući da se uradi DNK analiza zadnjeg Aidinog deteta. Zapravo, deteta koje je ona donela na svet u oktobru 2020. godine. Tvrdeći da je on otac tog deteta, jer je imao sa njom odnose, to je izmišljao, jer hteo je da takve vesti dođu do samog Alije i da pokolebaju tu veliku ljubav i da je tim lažima sruši kao kulu od karata. Međutim, to se nije desilo. Alija je rekao, ja vidim da je ovo detence maltene isti ja, ima iste moje oči, na kraju krajeva tu decu si svu rodila ti, ako sam prihvatio tvoje i Alenovo dete kao svoje, prihvatam i ovo. Bitno je da si ga ti rodila u mojoj kući i budi sigurna da nikada neću postaviti pitanje ko je otac ovog deteta. Ono će znati ko je njegov babo kad bude prohodalo i progovorilo. Ne trebaju meni nikakve DNK analize. I mislim da je Alija ispravno postupio i da se ponašao kao pravi, pravcati muškarac. I šta se dešava dalje? Pošto je Centar za socijalni rad odbio da radi tu DNK analizu jer nema osnova za tako nešto, Alen koristi jedan od svojih vikenda i početkom februara meseca 2021. godine dolazi svojim najnovijim Audijem u 19 časova i 30 minuta kako bi uzeo svog sina, kako bi ga vozio na vikend kod njega. I šta se sada tačno tu sve dešava, to ne bih mogao da detaljišem, ali u jednom trenutku, u 19 časova i 40 minuta komšije su začule neku pucnjavu, koja se dešava tu negde u komšiluku. I dok je jedan od komšija, gledajući televizor, rekao ko to sada šenluči, ne igra se neka važna utakmica, a koliko znam niko nije dobio dete. I dok on tako priča sa svojom suprugom, počinje neko vrlo jako da udara na njihova vrata i da viče upomoć komšija, upomoć. Zaprepašćeni čovek ustaje, otvara vrata i utrčava Alijin sin. I kaže, molim vas, dođite hitno, jer neko nas je sve tamo pobio. Ušao je neki Alen i iz pištolja ubio je baba Aliju, ubio je majku i pucao je u sebe. Tamo su još neka deca i moja braća. I uplašeni čovek ustaje, uzima telefon, ne razmišljajući o svom životu, utrčao je u komšijsku kuću. I tamo je na njegovo opšte zaprepašćenje video da se nalazi još 5 dece, najstariji dečak, zapravo Aidin i Alenov sin, koji je 10-godišnjak, samo je uspeo da izgovori
komšija pomozi, babo nas je sve pobio. Komšija je uplašen prvo pogledao decu, da li su svi živi i zdravi. I kada je ustanovio da su deca živa i zdrava, uzeo je sa kreveta 6-mesečnu bebu u naručje i rekao je: deco, pođite sa mnom. I svu decu je odveo svojoj kući. A kada je odveo decu, uzima tek onda telefon i zove policiju. I kaže šta je video i zatekao u komšijinoj kući. 15 minuta posle njegovog poziva stižu vatrogasci, hitna pomoć, policija. Uviđaj je trajao do 3 ujutru. Stigla je i policija iz Bihaća. Ono što su oni utvrdili, to je da je Alen Ibrahimović ušao u kuću svoje bivše supruge i njenog sadašnjeg supruga, da je izvadio pištolj i prvo pucao u glavu domaćina nesrećnog Alije. A onda je Alen pucao u čelo svojoj bivšoj supruzi Aidi, zatim ustao pred uplašenom decom, stavio je pištolj u usta i ispalio metak. Možete da zamislite kakve traume ovaj čovek ostavio nesrećnoj i uplašenoj deci. Krvi je bilo svuda, užasan prizor. Hitna pomoć je ustanovila da jedan od muškaraca daje znakove života, to je bio domaćin Alija. Njega su odmah prebacili za urgentni centar u Bihaću i tamo mu je urađeno nekoliko operacija. 3 dana su se lekari borili za njegov život, međutim, nesrećnom mladom čoveku nije bilo spasa. On je 3. dana posle ovog događaja preminuo. Ono što je zasigurno, to je da je Aida i njen nesrećni suprug, da su otišli na onaj svet odlukom jednog ludaka koji je hteo tu njihovu zajedničku sreću i ljubav da prekine. I ne samo što je hteo da prekine njihovu zajedničku ljubav i sreću, on je naneo doživotne traume deci koja su se tu zadesila. Ukupno je bilo 6 dece. 4 dece ovih ljudi i bilo je 2 dece iz komšiluka koja su došla tu da bi se igrala i kako bi gledala zajedno neke video igrice. I da ne govorim o tome da je najmlađe dete imalo svega 6 meseci. Ono što se kasnije pisalo po novinama, to je da je navodno to najmlađe dete zapravo i bilo povod kompletnog ovog masakra, ali ja ne vidim nijedno drugo objašnjenje, osim da je glavni razlog ovog masakra bila ljubomora Aidinog bivšeg supruga Alena i neprihvatanje da ona ne želi da se vrati njemu. Po mom mišljenju, dotični ubica Alen Ibrahimović je bio veoma neinteligentan čovek, veoma narcisoidan i veoma zao čovek i uopšte neuračunljiv. On je itekako sve ovo dobro sračunao i izvršio je dvostruko ubistvo sa umišljajem. I na sreću, u nesreći, odlučio je da sebi oduzme život. Zamislite da mu je pala ideja da i onu decu u nesreći, koja su bila tu još više, i da puca u njih, jer imao je pištolj sa okvirom od 15 metaka. I to bi tek onda bio jedan strašan masakr o kome bi se tek pisalo i pripovedalo. A i ovo što je uradio je itekako strašno i ništa tu ne bi trebalo da se doda kao događaj, osim da se kaže pomenulo se, ne povratilo se. Ni u kući najgorih dušmana. Ovo što je Alen uradio u kući svoje bivše supruge Aide, samo može da uradi najveći zločinac. I ova priča će ostati upamćena u ovom kraju, boga mi, još mnogo, ne godina, nego decenija, pa možda i čitavi vek. I treba da bude upamćena. Zato i radimo ovu emisiju, drage moje dame,
da shvatite jednu stvar, da i kada ostavite čoveka, bez obzira koliko god da volite sada novog partnera, bivšem suprugu nemojte pružati nikakvu šansu da uđe u vaš dom. Jer nikada ne znate da li umesto čokolade koje je slao do pre samo 10 dana, sada recimo nosi neko oružje. Vidite i same, čovek nije mogao da se pomiri sa tim što njegova supruga Aida nije mogla da mu oprosti prevaru i što njoj ništa nije značio njegov novac. I nije mogao da shvati da postoje takve žene koje vole svoje supruge bez obzira da li radili u gradskoj čistoći ili su hirurzi. One njih vole najviše na svetu i ne bi ih prevarile ni sa astronautom. I ja poštujem takve žene i pošto su Aida i njen suprug Alija sahranjeni zajedno na istom groblju u istom grobu, nadam se da su zajedno sada tamo negde na onom svetu u raju i da sada odozgo sa onog sveta zajedno mole za sreću svoje dece. Što se tiče ubice Alena, o njemu je sve rečeno i isto se nadam da na onom svetu postoji mesto i za takve ljude. A vi, dragi prijatelji, voleo bih da razmislite o svemu ovome i da napišete u vašim komentarima šta biste vi uradili da ste bili na Aidinom mestu. Kako biste postupali i kako bi se ophodili sa svojim bivšim suprugom. Da li biste ga primali u svoj novi zajednički dom ili jednostavno biste držali neku određenu distancu. A do sledeće čudne priče, ja vas, dragi prijatelji, pozdravljam sa željom da vam se ovako nešto nikada ne desi ni u najgorim horor snovima. Voli vas, vaš Braca.